trajalo od letnjeg dana sa Novog Beograda, tu sam kod Palate Srbije i MUP-a Srbije. Idem sada do onog drugara u hotel Jugoslaviju da pokupim jedne patike koje sam poručio. Pokazat ću vam njihovu stranicu na Instagramu, gde možete poručiti po svojoj meri i da izaberete tačno materijale od kojih hoćete da vam budu napravljene patike i cipele. Tako da su vrhunski po veoma povoljnim cenama u rangu, znači, najjačih svetskih brendova. Ti imaš isto. Tako. Slično, tako je, samo sam menjao boje ovdje na zeleno. Gledam kameru samo. Ha. Ti možda im kažeš koji su ovo materijali, šta nam se, od čega je ovaj džon to? Pazi, suštinski džon je jedva mikroguma, to ti je nova tehnologija što se tiče džonova. Ne kliza, otpora na habanja, lagan. Da. Pertle pamuk sa možda 10% polijestera, metalne ringle kroz koje prolaze pertle, goveđa postava, antialergena, nemaš znojenje, bojenje, nema mirisa itd. Metalno to slovo A, na njega paziš da ti ne grebe pertle. I ovo sve ostalo ti je goveđa postava, tekstil 350 gramski što ti je strava. I ovo sve ostalo napa ili velur. Uvek s kašikom, brate moj, uvek s kašikom od pertle kako treba. Pomeri sve, izračunu si. Ma da, samo se lepo se treba da opertlaš malo, da učeš jezik da se ispravi. Ja sam ti šofer, bato moj. Profi. A ne, no to je to tipica. Kakaj, devet... Mogu te nađu tamo na Instagram profilu. Ma da. To je to, nema šta. Možda sam ugasio kameru, se ti ispravi. Ne, nije, samo se klik. Da, samo je to. Predobre. Dobro, pa. Ludilo možda. Gazit će gazdu. To je to, bratski.